4. juna sednica će biti održana, kaže aktualna predsednica Skupštine. 28. maja biće održan kongres SNS-a, a nakon toga će biti obavljeni konsultacije sa mandatarom Vučićem i šefovima poslaničkih grupa. 2. je zakazana Skupština autonomne pokrajine Vojvodine i eto tu negde u tim datumima ću se i ja kretati. Naravno, ne zavisi od moje volje, nego od šireg dogovora. Znači 1. ili 3.? Ili 4. Zašto da ne, i subotom se radi. Iako predsjednica aktualnog saziva odbacuje tvrdnje da stranački kongres naprednjaka određuje državnu politiku, opozicione partije ne razumeju zašto se čeka poslednji rok. Ne znam čemu sve ovo iščekivanje i neka misterija. Mislim da je potpuno ni u redu i daleko da možemo da govorimo da smo demokratska zemlja ako mi čekamo kongres ili skupštinu ili šta god već jedne stranke. Za to vreme, makar od u parlamentu, kažu da će da se kreće do kraja nedelje, pa eto, nećemo moći da radimo i da se spremamo ovde. Sasvim je logično da i datum zakazivanja konstitutivne sednice zavisi od nekakvih unutar stranačkih stvari, obračuna ili razlika ili proračuna u Srpskoj naprednoj stranci, i to je samo još jedna u nizu njihovog odnosa i prema državi i prema Skupštini i prema građanima. Konstitutivna sednica podrazumeva izbor predsjednika, potpredsjednika i radnih tela parlamenta, kao i verifikaciju mandata. Kako je B92 nezvanično rečeno, u redovima poslanika buduće parlamentarne većine, sugerisano im je da 1. juna budu spremni da dođu u Beograd na sednicu parlamenta.